tome. U društvu jače polovine Nemanje Buhe vidno uzbuđena pojavila se i Katarina Grujić kako bi bila podrška koleginici. Mora me neko odvesti do Andrane. Malo da se ispričamo, malo da... Šalim se. Da ja nešto pomognem, da je vidim naravno i samo se plašim da neću početi da plačem jer mi je jako dobra prijateljica i tako su mi te stvari jako, jako emotivne. Kad ću ja da sudam? Jo, ljudi, vi znate da ja obožavam svadbe, volim da se provodim i da igram i da se skockam i sve, ali mislim da ćemo malo sačekati. Na svadbena zvona neće čekati dugo ni Petar Mitić.